Ja vas, gospod Nikolić, molim za kratki komentar godišnjeg koncerta. Publika je očigledno uživala. Da li ste vi zadovoljni realizacijom svoje zamisli da se večeras predstavite na ovakav način pirotskoj publici? Pre svega, hvala vam što posećujete sve naše koncerte, što nas bodrite i podržavate. Ja sam jako zadovoljna. Na repertoaru smo imali vrlo zahtevne kompozicije, što umetničke, što zabavne i filmske muzike. I iako je repertoar primeren više profesionalnom nego amaterskom koru, mi smo se junački borili i mislim da je ovo zaista jedan od najuspešnijih koncerata koje smo do sada pružili našoj publici. Koliko je zahtevno horsko pevanje? Izuzetno. Traži puno angažovanje, puno slobodnog vremena, mnogo rada, mnogo truda i puno odricanja. U Pirot ima svoju tradiciju kada reče o horskom pevanju. Vi ste nastavljače tradicije. U tom smislu, koliko se obnavlja, koliko novih članova ima u horu? Imamo dosta novih članova. I pre mene je grupu Piroćanke i Piroćanci vodio gospodin Vasilije Petrović i tada je repertoar više sadržao što starogradske, što tradicionalne pesme i jednom delom umetničke kompozicije. Repertoar se sada obogatio u smislu da je više umetničke, možda muzike, filmske ili popularne. U svakom slučaju oni i ja smo bili na istom zadatku, da pružimo publici što raznovrsnije, što više mogućnosti i da u jednu ruku i oblikujemo muzički ukus naših sugrađana. Iz muzičke škole smo uključili profesora klavira Nenada Jankovića, koji je prihvatio da nam bude takođe od velike pomoći. Naime, muzika iz crtanog filma Princ Egipta sadrži vrlo zahtevnu klavirsku pratnju, koju eto ja sama nisam mogla nikako da izvedem. Pa je onda pritekao u pomoć profesor Nenad Janković, koji radi u osnovnoj muzičkoj školi Dragutin Gostuški.